Beograde, dobroveče. Večeras gosti studija B su književnica Ljiljana Habijanović-Đurović, glumac Ivan Marković, glumac Srđan Timarov, muzika Salsa Punto. Dobroveče. O, kakav divan uvod. Pa mogli biste vi ovde mesto nas, može? Ajde, dogovorit ćemo se. Honorar nije problem. To odmah u startu da rešimo, ali samo da vidimo... Nikad nije bio, pa naravno. Zašto odmah o novcu na početku? Dobroveče, poštovani gledalci. Dobroveče. Još jedno izdanje emisije Beograd, dobroveče, uživo na studiju B. Salsa Punto, večera sa nama, čuli smo ih na početku i tokom emisije još nekoliko puta ćemo uživati u njihovom izvođenju. Tako je, a večeras, kao i što ste i navikli, divni gosti sa nama, Srđan Timarov, glumac, dobroveče, dobrodošli, idemo ovako redom. Ljiljana Habijanović-Đurović, dobroveče i vama želim. Dobroveče. I Ivan Marković, dobroveče. Dobroveče. Pa odakle da krenemo? Da krenemo od Dane. Naravno. Na sajmu predstavili novi roman. Eto, odmah da krenemo od romana Gora Preobraženja. Kažu, prodat već u više od 10.000 primjeraka. Da li ste očekivali tako nešto? Pa ja sam očekivala. Mislim, očekivala sam prvo zato što i ostali moji romani otprilike tako prođu, a i zato što, posebno zbog teme. Dakle, ovo je roman o Svetom Savi. Ovo je knjiga koja govori o tome kako su Nemanjići stvarali Srpsku državu i Srpsku pravoslavnu crkvu, kako je Sveti Sava ispunio sebe svetlošću Duha Svetoga i sobom obasio srpski rod, kako su naši preci vekovima opstajali na stazi Svetosavlja i kako da se i mi uspremo uz Goru Preobraženja. Dakle, sama ta tema je prosto bila na izvestan način garant da će čitaoci biti zainteresovani za ovu knjigu i zaista desilo se na sajmu knjiga da su bili ljudi koji su prvi put došli da kupe neku moju knjigu. Ja sam rekla, je li to zbog Svetog Save? Odgovor je uvek bio da, zbog Svetog Save. Znate, ja se stalno srećem sa čitaocima. Od sajma knjiga je prošlo mesec dana. Ja sam za to vreme već imala desetak promocija i stalno se srećem sa ljudima i imam prosto to iskustvo da kad nekoga vidim pred sobom, otprilike znam da li je to neko ko je došao da kupi i tu knjigu zato što sam je ja napisala, jer kupuje sve moje knjige, ili je došao da kupi tu knjigu privučen temom. I veoma sam radosna što je ove godine bilo dosta ljudi koji su došli da kupe knjigu privučeni temom, dakle zainteresovani da pročitaju nešto o Svetom Savi. S obzirom da ste dugo pisali roman, istraživali ste dosta istorijskih, pre svega, činjenica u njemu. Koliko mi znamo zapravo o Svetom Savi? Da li mi znamo danas dovoljno o njemu? Pa ja mislim da prvo, u principu, mi znamo vrlo malo o Svetom Savi. Prvi dokaz da je tako dao mi je moj muž, koji je inače jedan obrazovan čovek. I on uvek čita moje knjige u rukopisu. I dok je čitao roman o Svetom Savi, neprestano me je pitao, je li ovo stvarno bilo ovako, je li ovo moguće, pa ja za ovo nisam znao. Pa naravno da nije znao i 99% ljudi ne zna sve to što sam ja iznela u romanu Gora Preobraženja. Naprosto zato što mi o Svetom Savi uglavnom znamo da je bio prvi srpski arhijepiskop i da je bio prosvetitelj. Međutim, Sveti Sava je bio mnogo više i ja često koristim to poređenje reći da je Sveti Sava bio, dakle reći samo to, da je bio arhijepiskop i prosvetitelj, to je kao da imate jednu veliku slagalicu, a vi izvučete dve pločice i kažete to je Sveti Sava. Ne, to je samo deo onoga što je bila ta veličanstvena ličnost, ta najznačajnija ličnost naše istorije ili kako sam ja napisala u knjizi, dakle, večiti vladar
besmrtni vladar i večeta svest i savest srpskog naroda. A kako ste došli na ideju da pišete roman, to ćemo nešto kasnije. Evo da krenemo od Srđana. Srđan, jel čitaš puno? Ne znam, nikad nije puno. Ne mogu da verujem da je čitanje. Može da se definiše kroz puno. Jel stižeš da čitaš? Možda je to pametnije pitanje. Nekoliko bih želeo, to je možda najtačniji odgovor. To je uvijek tako. Da. Ali, je li to bilo pitanje? Da, to je bilo pitanje. Hvala ti na odgovoru. 22. novembra bila je premijera mjuzikla. Kažu da je bila fantastična publika, zapravo da je primila predstavu kako treba, da je bilo fantastično. Evo, tvoji utisci, da li... Moji utisci, prvi, počela je emisija sa muzikom i mislim da i Ivan i ja, da se u tebi rodio onaj žar, pošto smo 3 meseca samo plesali i pevali spremajući Spamelot, čim čujem par tonova, nisam uživo čuo od naše premijere nijedan živ ton i onda ima njegova replika iz predstave jedna, ja bih samo pevao i ja bih najrađe s njima sad da ne pričam, nego da pevam s njima, to je trag koji je Spamelot ostavio u nama, izgleda je trag ostao dobar i u ljudima koji su bili na premijeri, zašto smo upravo otvorili dva termina, to su 17. i 18. decembar u Sava centru, pošto svi ljudi koji su bili, ja mislim da je puta 5 ljudi bar čulo za to šta su oni tamo doživjeli, to su bili najvažniji komentari, nama je bilo divno. Retko se dešava da čovjek tako u jednom zdravom i radosnom raspoloženju i na tako dobroj materiji radi sa tako kvalitetnim i darovitim ljudima kao što je ekipa Spamelota u svakom svom segmentu i one koje vidite i koje ne vidite i to tako zvuči otrcano, ali ovde je to zaista bio slučaj i onda nam se uprko svemu i svim poteškoćama desilo da smo imali jednu fantastičnu premijeru, a retko koristim te jake izraze, fantastično ili spektakularno. Ovo je zaista bilo tako, možete vidjeti na fotografijama to nekim po internetu, a najbolje da dođete, jer 17. i 18. se otvorio kao potreba posle naše premijere da mi to igramo i dalje, odnosno igramo u Sava centru. Prvobitno je bilo, ako se ne varam, zamišljeno da se prebaci predstava u pozorište širom Srbije, barem je tako bilo nešto najavljeno. Da, bit će toga, ali prvo dugujemo malo Beogradu, jer da malo ovde kod kuće gde smo postavili da se zaletimo, pa ćemo lako i da gostujemo. To će sigurno da se desi, već ćemo neke dogovore o kojima o tom potom, ali Spamelot je jedno prelepo iskustvo, jedna radost glumačka i koja se prenela i tamo sa druge strane. Imali smo onako stvarno stojeće ovacije i još uvek smo pod utisima. Ja ne znam, ja jedino što znam da jedva čekam da krene ponovo. Evo sad kad sam čuo muziku, samo želim da se to zaleti. A Ivan vam može reći još nešto o tome. Ivan je sjajni mladi glumac kog ćete sigurno gledati, još ne samo u Spamelotu, nego ja se nadam u mnogim dobrim predstavama kojima će onda raditi. Pa u jednom smo ga već mogli da gledamo, to je Boing Boing, ako se ne varamo tako. To je ono što moram lepo o tebi odmah da kažem na početku, a ti sad vezi dalje. Hvala. Kako je tvoje iskustvo? Pa, svakako pozitivno. Ovo je bio prvi put da sam zvanično predstavio sebe i nekako svoj rad beogradskoj publici. Kažem, prvi put zvanično zato što da, gostovao sam sa Boing Boing predstavom Somborskog narodnog pozorišta u februaru, ja mislim, ove godine, u Beogradskom dramskom pozorištu. Ali nikada ovako nešto ozbiljno nisam radio produkcijski. Nisam imao priliku, naravno, ranije da sarađujem sa Srđanom Timarovim, ali i sa... To si zapravo morao da kažeš zbog onog fantastičnog uvoda koji je... Pa ne, da bi došao u emisiju, to je bio jedini uslov da moram malo da kažemo. To si govorim za ime, dobro ti leže, super. Hvala ti baš, ime to stoji, lepo. Ali u svakom slučaju, da, što kaže Srđan, sad sam ga baš pomno slušao da ne bi ponovio nešto što on rekao, ali verovatno ću ponoviti. 3 meseca, to je zaista dosta vremena da se spremi jedan ovakav projekat. Imali smo tu sreću da kažem da smo stvarno sarađivali sa ljudima koji su imali identičan stav prema ovom projektu i svi su želeli da ovo uspe najbolje moguće i taj, mislim, čitav ansambl, kad kažem ansambl, mislim i na plesni ansambl, mislim i na orkestar i na ljudi iz produkcije i na one ljude koji se ne vide, to se čini, ja mislim, oko 100 ljudi. I to, dakle, sama ta informacija daje nam doznanje da to nije
neki projekat koji je uzet da se radi eto tek tako, da bi se... 97, ako ja imam dobar podatak, pa, dobro. Ako sam pogrešio, izvinjam se, ali tako sam čuo, ali dobro, to sad nije ni bitno. Bitan je učinak, ne veze, nekad skupi i puno ljudi pa ne... Ali ajde malo da, ako se slažete, da se vratimo malo unazad, pa da obrnemo priču. Kako je uopšte došlo do jednog ovakvog projekta? Žao mi je što nije Rale večeras ovde sa nama, siguran sam da bi tu mogli da čujemo dosta interesantnih stvari, ali nema veze, možemo i ovako od vas da pitamo, pa ono što znate recite nam. Prvo, odakle ideja? Drugo, kako se Rale prihvatio tog posla? Treće, otkud Nikola Kojo posle dve decenije ponovo na pozornici? I četvrto, na koji način je uspeo da sastavi takvu glumačku ekipu da to, ja mislim, retko ko može sa takvim imenima? To je zaista fantastično. E sad, je li imate vremena da me slušate? Idemo, pitanje je broj jedan. Do kraja emisije još 45 minuta. U rafalu, onako, revolveraški. Evo, ja ću pokušati da redom, onda ću kao političar, a šta je bilo drugo pitanje, čekajte, treće pitanje. Dakle, čitava stvar je, sama ideja je potekla od Jelene Jovičić. Divne glumice i devojke koja je virtuoz u muzičkom teatru, dakle ona je u pozorištu na Terazijama i ona je neverovatno darovita žena, peva, mislim, plafon pada tamo u Sava centru i ona jednostavno iz svoje želje, ona je pronašla taj musical, i uradila u stvari ključne stvari. Ona je ga je prevela, izuzetno dobro, radila na tome dve ili dve i po godine. Prevela ga je, prepevala je songove, što je možda bio najteži deo, i to je uradila na jedan zadivljujući način. Znači, ja ne znam, to nije njena profesija, ali to je jedan dar izuzetan koji je, vidjet ćete. Od nje je krenula cela ideja. Moram da te prekinem, ako mi dozvoliš. Naravno. Poslednji put kad je bila gošća u okviru ove emisije, rekla je da sprema nešto i da je moguće da će da se desi nešto jako bitno. 2,5 godine ona to želela. I to se desilo. Ali nije najavila javno, nije htela da kaže o čemu se radi. Naravno, zato što nije bilo, pa ne zbog neke kao sad tenzije, nego jednostavno nikad niste sigurni. Mislim, mi smo bili na dan pre premijeru nesigurni da će sve da funkcioniše kako treba, da li će, to nikad ne znaš, tako iz nekog predostrožnosti ili neke ona je to našla, ona je to prevela, prepevala, ona je pokazala još jedan neverovatan dar, ona nas je sve okupila. Dakle, ona je odredila, napravila je castinga, to je ozbiljan dar, zato se ljudi u Hollywoodu jako puno plaćaju, znači da odrede ko će to da igra. I celu ekipu je okupila ona. I dirigenta Vesna Šolt, neverovatno predivno, i koreografa Jelenu Arsić, koja je ovo bila prva koreografija i bit će ih još puno posle ovoga, ja tvrdim, zato što je stvarno isto neverovatan posao s nama uradila. Najveći broj nas uopšte nije u muzičkom teatru, znači na nekima je bilo prvi put i da plešu i da pevaju i da sve to urade zajedno. Njih dve su nam u tome najviše pomogle. I ona je okupila i orkestar, i plesače, te divne ljude koji su toliko požrtvovali. Te mlade ljude, kad sam vidio, meni se vratila vera u sve ovde. Da neke buduće generacije će da... To je toliko... Oni su valjda neopterećeni ovim sve što smo mi preživjeli. I onda, ranije, da ne pričam sad o tom vremenu, i oni su toliko pozitivni, vredni, požrtvovani, talentovani, rasterećeni. Oni ne znaju ni ko je Sloba, ne znaju ni ko je... Ne zanima. I imaju neko zdravo tkivo za koje ja vidim da će da bude deo ovoga, ako negde ne ode. I dakle, Jelena je bila ta koja je napravila i podelu. Jelena je bila ta koja je uspela Nikolu Koju da baci dobar mamac, da on posle 20 godina se prihvati nečega i da se vrati na scenu, na radost svih nas. I da nas sve okupi i da svi raskrčimo sve druge obaveze i da se 3 meseca bavimo ovim. Dakle, od Jelene je krenulo, a ništa to ne bi bilo moguće bez mladih ljudi koji su uspeli sve to da pribave novac da se to isfinansira. To je najskuplja moguća produkcija u pozorištu musical koju možete da zamislite, jer to. To su se snašli ljudi koji imaju 21, 22, 23 godine. Jer je to bio njihov san. Mene su oni podsjetili na nešto što izgledalo nemoguće početkom 2000-ih, a to je Exit. Mi smo tada imali, ja sam bio u organizaciji, mi smo imali 22, 23 godine, 5.
Mi smo dobili tvrđavu i pokrenuli nešto o čemu ništa nismo znali, ali samo mlad čovek može da ima to takozvano ludilo ili nemati biznis plan, nego imati srce i želju i volju da se urade stvari o kojima maltene ništa ne znaš, pa si i učitelj i đak u isto vreme, sam sebe učiš i sam radiš i stasavaš i to su izgurali ti neverovatni ljudi kojima se ja divim i kojima se uvek zahvaljujem kad to mogu. Da. Kako si krenuo? Stvarno bi imao si pet pitanja, ja sam gledao da budem... Ali na preostale četiri ćemo... Ja nemam pravo glasa, još ok, okay, jasno. Okay, potrošio sam kviz. Nešto i onda kažem. Idemo na... Salsa punto. Jeste spremni, momci? Uvek dobro. Idemo na muzički predah, pa nastavljamo razgovor. Antes todo era mágico y al tiempo complicado, a veces imposible y otras veces demasiado. Necesito una amiga que me ayude sin preguntar. Necesito una amiga que me ayude a olvidarte. Necesito una amiga que esté siempre a mi lado. Necesito una amiga que me tienda de la mano. No hubo nada lógico, fue todo inesperado. Aventura que nunca he olvidado, tu recuerdo me persigue y aunque quiera desterrarlo, lo llevo a un clavado porque tú me haces daño. Necesito una amiga que me ayude sin preguntar. Necesito una amiga que me ayude a olvidarte. Necesito una amiga que esté siempre a mi lado. Necesito una amiga que me tienda de la mano. Salsa de Cuba. Creo que escogimos el camino equivocado, tal vez en el futuro volvamos a encontrarnos y será porque así somos. Y hoy me siento apasionado, pero hoy quiero olvidarte porque tú me haces daño. Necesito una amiga. Necesito una amiga. Yo me vuelvo loco por eso. Necesito una amiga que me mime, que me quiera. Yo necesito darle mi vida y que me entregue la sonrisa ya perdida. Por fin
amiga. Necesito una amiga. Za Salsa Punto. Bravo. Hvala. Moram da priznam da je večeras emisija takvog sastava da nikada pre, a nisam ih malo uradio u životu, nisam imao takav osjećaj. Večeras govorimo o Svetom Savi, govorimo o Monty Pythonu i imamo salsa band u studiju. Mislim, dosta je interesantan sastav, ako se slažete. Ljiljana, vi ste, ispravite me ako grešim, 2006. godine dobili orden Svetog Save. Da, na predlog Patrijarha Pavla. Na predlog blaženopočivšeg Patrijarha Pavla. I siguran sam da posle tog događaja je to vama toliko značilo da ste dobili novu energiju, novu emociju. I je li to možda bilo i presudno za dalji razvoj i za ovu knjigu koja je upravo sada nastala? Ne, nije uopšte bilo. Koliko je uticalo? Pa nije uticalo. Ja sam bila veoma srećna, naravno, kad sam čula da ću da je Sveti Sinod odlučio da me odlikuje najvišim odlikovanjem Srpske pravoslavne crkve, ordenom Svetog Save, bila sam dodatno srećna i zbog toga što je to bilo na predlog Patrijarha Pavla. Dakle, moram da kažem za gledalce koji možda ne znaju, uz orden Svetog Save uvek dobitnik dobije i gramatu i na gramati piše koga je za orden predložio. Recimo, Novaku Đokoviću piše da ga je predložio vladika Teodosije. Ne znam, Emiru Kusturici piše da ga je predložio vladika Grigorije. Gospodinu Bećkoviću da ga je predložio mitropolitan Filohije. Meni priše da me je predložio Patrijarh Pavle. Ja sam jedini pisac i jedina žena koju je za orden Svetog Save predložio Patrijarh Pavle i to je prosto nešto što je za mene, kako da kažem, dodatno važno bilo. A naravno da sam bila srećna i što je to orden koji nosi ime Svetog Save, to je tako prosto dodatna radost zbog toga što znamo šta je nama Sveti Sava. Međutim, ja nisam uopšte u to vreme razmišljala o tome da počnem da pišem knjigu o Svetom Savi. Tu odluku sam donela tek dve godine kasnije. Dakle, meni je orden uručen na Božić 2006. 2007. 2006. po starom kalendaru, 2007. po novom. A ja sam 2009. dakle, dve godine kasnije, sanjala Svetog Savu na Savindan 2009. I kad sam se prosto probudila iz tog sna, probudila sam se sa mišlju da bi trebalo da napišem knjigu o Svetom Savi, ne zbog svetitelja, nego zbog nas, da je napišem zbog onoga što sam videla u snu. I u to vreme sam radila na romanu Vode iz kamena. Knjiga je izašla oktobra 2009. godine. Ja sam počela da pišem posle toga knjigu Sjaj u oku zvezde. Ta knjiga je izašla 2012. godine. Ali nekako za sve to... I onda sam, dakle, kad posle objavljivanja knjige Sjaj u oku zvezde, počela sam da radim na rukopisu romana o Svetom Savi. Međutim, u tom međuperiodu, dakle, od Savindana 2009. pa eto do juna 2012. To je neke, koliko je to, neke 3-4 godine, koliko je da sad ne računam. Ja sam prosto znala
da se negde u sebi pripremam za pisanje knjige o Svetom Savi, putovala sam i gde god sam bila. Bila sam i u Svetoj zemlji, i u Egipatskoj pustinji, i u Sinajskoj pustinji, i u Nemanjičkim manastirima. Dakle, na gotovo svim mestima na kojima je bio Sveti Sava. Bila sam i u pećini Svetog Jovana Lestvičnika na Sinaju. Ja sam imala neprestanu svesti da je tim istim mestima prolazio Sveti Sava i prosto sam ga zamišljala tu. I to je bila neka, takođe, neka vrsta pripreme za pisanje ove knjige. I eto, juna 2012. Saradnja, ako tako počela možemo... sam da radim, oprostite, na tom rukopisu. I pisala sam knjigu do 1. juna 2014. Dakle, pune dve godine. Onda sam napravila jednu pauzu iz vrlo ličnih razloga. Za nepuna dva meseca napisala sam roman Naš otac. U stvari nisam napisala roman, nego sam onako izbacila jad i muku iz sebe. I onda sam od sredine avgusta 2014. do 12. avgusta 2015. ponovo pisala knjigu o Svetom Savi. Saradnja, ako tako mogu da kažem, sa ocem Justinom Popovićem, koga posebno pominjete, kroz molitve i kroz... Kako je, možete da nam kažete nešto više o tome? Pa, otac, nemam ja saradnju sa ocem Justinom Popovićem. On je preminuo pre više godina, ja sam samo čitala njegove knjige i uvažavala ono što je u knjigama napisao, a ponešto od toga me je i zabrinulo. Naime, otac Justin Popović je smatrao da su, osim vladike Nikolaja, svi koji su, i Domentijana naravno, i Teodosija, svi koji su pisali prozu o Svetom Savi, prosto davali mrtvu shemu lika Svetoga Save. I ja sam se, među te je ubrojao i Miloša Crnjanskog, i to je u stvari bilo ono što je mene jako uplašilo, kako ako svi oni nisu uspeli da ožive Svetog Savu, kako da to učinim ja. I eto, prosto ja sam našla jedan drugi ugao za prikazivanje lika Svetog Save. Pošla sam od toga da je Sava bio Sav Hristov i da nije bio Hristov, on nikad ne bi postao Sveti Sava, nego bi zaduvek ostao Rastko. Naravno, pisala sam o Svetom Savi kao bogoslovu, o Svetom Savi kao čudotvorcu, pisala sam o njegovoj ljubavi prema srpskom narodu i prema drugim narodima, ali pisala sam i o njegovoj ljubavi prema Hristu Bogu. Ono lice iz crkve sa kojim ja imam, da upotrebim vaš izraz, saradnju, to je mitropolit Amfilohije. Naime, ja zaista osjećam prosto veliku privilegiju što mi je mitropolit dao slobodu da mogu, kad završim rukopis, da ga zamolim da pročita. Mitropolit to pročita vrlo pažljivo, čak nekad onako, ako uoči štamparsku grešku, on je ispravi. Recimo, u jednoj reči kompjuter je otišao i bila su dva slova A i on je jedno precrtao. Dakle, on to vrlo pažljivo čita i kad mitropolit da blagoslov i kaže da nisam pogrešila i da se nisam ogrešila, ja onda znam da mogu sa tom knjigom da idem prosto pred ljude i da ljudi neće iz te knjige naučiti, odnosno pročitati ništa pogrešno, odnosno da će sve što kroz tu knjigu dopre do njih biti onako kako u stvari bi i trebalo da bude. Vaše knjige su prevedene na više od 30 Na 14 jezika, ali je 38 knjiga na 14 jezika objavljeno. Hoće li ova knjiga isto biti prevedena? Pa imam ponudu od svog ruskog izdavača. Ja naime imam sa svojim ruskim izdavačem ugovor da još od pre nekoliko godina da će oni objaviti sve moje knjige iz duhovnog ciklusa koje sam napisala i koje ću napisati u budućnosti. I sa nestrpljenjem čekaju knjigu o Svetom Savi, tako da verujem da će i ta knjiga izaći. Inače, u Rusiji je objavljeno
6 mojih romana i objavljena je jedna knjiga za decu o Svetoj Petki koju sam napisala na poziv izdavačkog centra Ruske pravoslavne crkve i ona je prvo objavljena u Rusiji sa blagoslovom Ruskog patrijarha, a potom smo je objavili i u Srbiji sa blagoslovom patrijarha Irineja. Žao mi je što nisam pročitao ovu vašu knjigu i evo, ne krijem. Pa prošlo je tek mesec dana od kada je objavljena. Nisam imao priliku, eto, da to javno kažem. Ali da se ispraviti. Dobro. Zato mi je i na neki način teško da govorim o tome, jer kad ne pročitate i ne znate o čemu se radi, onda je dosta teško voditi razgovor, a da bude onaj pravi, kako treba. I ne zamerite mi na tome. Pa dobro. Ne zameram uopšte. Ali ono što je jako interesantno, vi kada se odlučite zapravo da pišete knjigu, predstoji zapravo jedna velika priprema u prikupljanju zapravo svih tih podataka i činjenica. Čime se rukovodite? Ako se ne varam, malo pre smo pričali o Skender Megu i zapisa duše. Da, malo pre smo pričali o tome da postoje, dakle, postoje uslovno rečeno dve vrste pisaca knjiga koji pišu o istorijskim ličnostima ili događajima. Jedni su pisci koji ozbiljno prouče istoriju i koji su svesni toga da će mnogi čitaoci da će se mnogi čitaoci iz tih knjiga prosto obrazovati i da neće čitati dalje, nego će prosto to što nauče o nekom vremenu ili o nekim ljudima biti ono što su naučili iz tog nekog romana. Druga vrsta pisaca, to su oni koji uzmu istorijski događaj ili istorijsku ličnost, postave je kao temu, ali ih mrzi da istražuju i onda može da vam se desi da na koricama knjige pročitate da autor nije bio opterećen istorijskim podacima ili da vam se desi da autor sam u intervjuu kaže kako on zna da se to što je pripisao istorijskoj ličnosti nije desilo, ali Bože moj, on je to napisao jer mu je ovako strašno lepo leglo u priču. Ja spadam u one prve, dakle, u onu prvu grupu pisaca, ja vrlo pažljivo proučavam istorijske podatke, dakle, i o životu ličnosti o kojoj pišem, i o vremenu u kome se dešava radnja romana, i o običajima i o ishrani i vi ste pomenuli zapis duše, znači da bih zapis duše je roman o despotici Angelini, a zet despotica Angeline bio je Skender Beg. Dakle, pošto sam uvela Skender Bega kao jednog od junaka romana zapisa duše, ja sam da bih mogla da prosto imam jedan objektivan pogled na lik Skenderbega, dala da mi se sa latinskog prevede knjiga koja je reprint knjige koja je objavljena u Veneciji u 16. veku. Da bih mogla da bih to koristila, znači kao građu romana. Za svoj roman. Takođe, despotica Angelina je recimo živela u 5 država i u 7 gradova i verovali ili ne, srednjevekovni zamak u Italiji i u Nemačkoj u istom periodu nije isto izgledao. Dakle, pošto je ona živela i u Italiji i u Nemačkoj, ja sam proučavala raspored prostorija i u zamkovima u Italiji i u zamkovima u Nemačkoj, pa kad ne znam kaže da je iz centralne sobe ušla u kapelu, onda je to zaista pouzdano tako. U tom zamku se iz centralne sobe išlo u kapelu. A kad kaže ne znam da iz centralne sobe popela se stepeništem u lične odaje, onda je to zaista tako, u tom zamku je bio takav raspored prostorija. Znači ja idem do tih detalja. Svakako će svako ko pročita bilo koji od vaših romana biti duhovno bogatiji, a i naravno obrazovaniji. A posebno proučavam naravno knjige svetih otaca, jer svaka knjiga koju pišem, osim što je priča o jednoj konkretnoj istorijskoj ličnosti, ona obrađuje i neku veliku teološku temu, pa je recimo u romanu, evo, pomenutom zapis duše, tema put duše po ishodu iz tela, u romanu Igra anđela, kako anđeli utiču na ljudske živote, a evo u romanu Gora preobraženja, to je isihazam ili molitveno tihovanje. Da. Dakle, da, prosto oboženje svakog čoveka
božanskim energijama. I tu bih stala jer to je jedna velika teološka tema, ne bih o tome. U ovako kratkom prosto vremenu nije to tema za tako kratko vreme. Jeste, i nemamo puno, nažalost, nemamo puno vremena da sad idemo baš... Pa i ne moramo da idemo, ljudi će da čitaju knjige prema tome. Ali može, recimo, Ivan da nam kaže svoje iskustva što se tiče mjuzikla. Da li je ovo tvoj prvi rad na mjuziklu? Da. Da, zvanično jeste prvi rad. Zapravo u avgustu mesecu sam imao priliku da radim u Splitu predstavu sa, zapravo, jedan mjuzikl. Tako da mi je možda čak i zapravo i to bio prvi susret, ali ovo je prvi zvanični, prvo ovako veliko produkcijski. Tako da... To je ko ti je najviše pomogao? Ko ti je najviše pomogao od kolega? Pa, slobodno kaži. Ne, nego to kad mi kažeš... Pa čudno se gleda, Srđan, ali... Ne, ajde da čujem konačno ko ti je taj otvorio. Ne, nego to me svako pita ko mi je pomogao. Ja ne znam stvarno kako da odgovorim. Nije mi niko pomogao. Kaže, svi je trebala pomoć. Ljudi, ovo se vam kaže. Znači, čovjek je darovit, izuzetno svira, peva, završio muzičku školu, on je bio... Nije mu trebala apsolutno nikakva pomoć, mi smo tamo svi bili jednaki u znanju i neznanju, samo je bilo važno, kao što je uvek najvažnije, da se pravi i odabrani ljudi, kako da kažem, nismo svi za sve, ali su stvarno bili izuzetno svi daroviti i to se videlo. Da, meni je drago, izvini što pregledam, meni je drago stvarno što sam ja, kada sam već dobio priliku da radim sa svima njima, da od prvog momenta, od kada sam kročio u tu salu, na tu probu, nisam imao osjećaj da radim sa nekim ljudima koji imaju iza sebe 10, 15, 20 i 30 godina iskustva, nego sa nekima koji su se od samog starta postavili prema meni kao prema nekome ko je ravan njima. To je jako bitno ako želite da imate uopšte produktivan rad. Tako da, to je i odgovor na vaše pitanje, da li mi je neko pomogao. Mislim da smo zapravo stvarno svi zajedno stvarali i to je uvek jako lepo kada se od samog starta obezbedi ta neka pozitivna energija i u samom procesu rada i kada dozvoliš sebi da grešiš i opušten si i gledaš i druge ljude koji greše i koji su opušteni i svi se smete samo tome i svi radite zajedno i onda sve to... se izvodi u tako nešto. Pa da, tako da. Ali činjenica je da i kada radite takvu neku stvar koja se zove tako kako se zove, da tu i nije potrebna neka dodatna energija. Sa velikom radošću se sad imamo priliku da vidimo, evo i naši gledalci zajedno, sa velikom radošću se sve dešava na sceni i onda, Srđane, ako se slažeš, prosto je to više, da kažem, uživanje. I je li to ono što čekaš da radiš? Jeste, čekaš. Ovo su stvari, ja, evo, kako reče on, reče 10, pa 20, pa 30, meni je sledeće godine 30 godina, ali nemam toliko godina baš, ali sam s 10 krenuo nešto profesionalni teatar, tako da sam se i sudelovao u raznim stvarima i nagledao sam se mnogi stvari. Ovo su retke prilike koje se dese, da ovako nečem lepom i velikom čovjek učestvuje i svesni smo bili... Morat ću da te prekrenem, šta je ono što izdvaja ovo od svega ostalog što si radi? Izdvaja to što... Ovako, prvo, sama stvar, Monty Python. Generacije su na tome odrastale. Sve ozbiljne teme o kojima pričamo, oni se sa životom poigravaju na jedan način koji je meni veoma blizak. Oni se svemu smeju ili podsmevaju ili su vrlo sarkastični prema životu uopšte, ali nikoga ne vređaju. A to je fenomenalno, to je fenomen. I oni se zezaju redom od Boga do mrava, se šale sa svima, nikoga ne uvrede, imaju ta struktura, taj mjuzikl je prvo tako napravljen da te raduju. Onda te raduju ljudi koji se okupe oko toga. Onda način rada, proces i sve poteškoće, onda na kraju kad doživiš takvu premijeru, jednostavno, znate, često igramo puno različnih predstava i ljudi te uglavnom pitaju, je li ima nešto duhovito, ajde mi preporuči neku komediju. Mjuzikal je recimo žanr koji se najviše voli na Broadwayu ili na West Endu i tako dalje. To je inače nešto što ljudi najviše vole da gledaju. Ovde su se ujedinile dve stvari. To je mjuzikal, odličan mjuzikal i odlična komedija. Sa visoko intelektualnim humorom u isto vreme, znači da mogu da ga gledaju
ozbiljni ljudi poput vas, a isto tako ja mogu da dovedem mog sina od 6 godina koji je bio na predpremijeri i koji se cere kao razumevao stvari i bilo je pošto su oni u isto vreme i veoma pametni i veoma detinjasti Monty Pythonovci. I onda je to stvar koja takav neki sos glumcu jako prija da se u tome opusti i da ima za sebe neki praznik. I onda naravno ta doza engleskog humora, naravno, stoji, međutim, moramo da kažemo da je ova predstava prilagođena i ovom ovde našem podneblju, pa ima i nekih situacija koje su direktno vezane za nas. Jeste, i oni to dozvoljavaju, oni maltene si u obavezi da prilagodiš kao ono, kao kineska kuhinja, uvek mora se prilagodi malo zemlji u kojoj se jede. Tako da smo imali tu vrstu slobode da, ono što je zanimljivo, da je taj njihov opor i humor britanski jako dobro pasovao na ovo naše blesavo podneblje i na naše karaktere. Nekako se jako smo se lako prepoznali, jako smo se lako prepustili i sami nakitili u dobroj meri nečim našim ovdašnjim. Tako da to, eto, to su sve stvari koje često želiš da se dese i da pašu, da klapaju, ali se ne dese baš uvek. Nama se ovde posrećilo tako da možemo doći svi ono, i sa decom i nema opsege. Opseg je veliki. I zato za preporuk, 17. i 18. decembar. 17. i 18. decembar, Sava centar. Dok ne sačekamo 17. i 18. decembar, mi sad moramo, već nas upozoravaju nekoliko puta na reklame, pa se ponovo vraćamo u studiju.
Salsa Punto. Uživali smo. Gde mogu naši gledalci da nas vide? Ste promenili mesto ili svirate i dalje na istom? Dobro, ja mislim da ću da promenim mesto kad umrem. Ali ne, stalno ćemo, ali uvek, Banovo Brdo, Buena Vista, to je naša kuća, svakom sobotu ćemo tamo, petak, za Suka, blizu nas, odborena je vrata, dođite, igramo salsa, pevamo, ne samo salsa, igrat ćemo je sve, ali dobro, glavno salsa. Da. Dakle, dok se ne desi ono što si rekao malo pre, ne daj Bože... A neću brzo. Da, da, dobro, onda pravac Banovo Brdo. Hvala. Uvek su spremni na slažu. Ja sam bila u tom klubu, u Havani. I kako vam se dopalo? Da. Jel bi mogli oni tamo, mogli bi? Bez problema. Naravno. Da. A u jednom manjem klubu sam se pridružila orkestru i pevala sa njima komandanta Che Guevara. Bravo. Lepo, lepo. Eto. Srđane, gde publika, pored navedenog mjuzikla o kom pričamo cele večeri, ima priliku još da te vidi? Pa u nekih desetak predstava još. Pa, tu si. Šta je da kažemo najaktuelnije? Ne bi da dajem sa naslovima, ali u Jugoslovenskom dramskom ateljevu 212 ima predstavu Madlenijanumu. I evo i spamela. To su neke kuće gde sam sad da ne navodim redom predstave, ali ima... Jel ima neku pripremi sada gde je već krenulo nešto što možemo da najavimo? Ne, sad smo završili spamelot. Nešto, ima nešto što bi trebalo da počnem možda da radim, ali još nisam upravo sad, nisam uspeo što spamelota da predahnem zaista, pa ovaj, u pripremi ne, ali ima odličnih stvari. Sada tu u komšiluku, evo, JDP vam je tu. Da. To je moja, mislim, to je moja kuća. Naše prve komšije. Da. Tu sam ja, ovaj, to je moja kuća. Često se viđamo, naravno, i lokacijski, a i zbog ovih drugih stvari, ako tako mogu da kažem. A ono što je ispred Ivana, to je ono što se očekuje da i ti kreneš tim nekim stazama, pa da te ima što više. Šta očekuješ? Kakvi su ti planovi? Pa, iskreno, šta očekujem? Ne očekujem ništa i naučio sam da je to... Pa ne, očekujem. Naučio sam da je to najvažnije, da sad ne očekuješ, nego samo da radiš na sebi. I da imamo strpljenje. I da imamo strpljenje, to prvenstveno. Bez očekivanja, sa željama, a bez očekivanja, to je vrlo mudro. E pa, šta ti kažem? Ne, ovo je šalu na stranu. Mislim samo da je jako bitno da imaš ambiciju, to je prvenstveno. I meni nekako sad prestoji taj period da završim taj master koji već nikako da završim. Ali treba da spremam jednu jako zanimljivu predstavu, jedan jako dobar tekst. Sad trebalo bi da počnem da radim odmah posle Pravoslavnog Božića. I to je nekako posle spamelota iduća tačka, da tako kažem. Smatraš ovaj mjuzikl tvojom bukvalno odskočnom daskom? Pa, smatram odskočnom daskom samo to da beogradska publika ima priliku da me upozna. A sada, naravno da sam dobio kritike od svojih kolega i od što sa svoje akademije matične, što iz profesije, ali hoću da kažem iz posla, ali... Mislim da u svakom slučaju jeste nešto pozitivno i da bi trebalo da se nastavi, da se razvija u tom pravcu, pa vidjet ćemo. Mora da odigra 17. i 18. pa onda vidjet ćemo. Da, onda možemo da pričamo. Što starije kolegije, nema greda. Meni, sad nešto razmišljam, najbolje, bilo je raznih, naravno, komentara na spamelot i pozitivnih i čak i toliko pozitivnih da morate malo da ih onako stavite dalje od sebe. Ali meni je najlepši komentar na sve bio što svaki od ljudi pojedinačno koje smo mi zvali iz naših porodica ili moj brat napaćeni koji mora da gleda sve što sam ja igrao i što je valjalo i što nije valjalo, pa je upućen u to što sam sve radio i tako dalje. Znači, svi oni posebno su rekli, ne znajući da su svi to rekli isto, a to je, mi ovo pod hitno moramo da gledamo opet. Ali ne kao da prođe neko vreme da se uželim, nego ja mislim da je to, meni je to bio najlepši odnos, a na početku počeli smo razgovor s tako da li smo mi zadovoljni i kako se mi osjećamo. Mi se osjećamo tako kako se osjećamo i radili smo tako dalje, a najvažnije je kako se osjećaju ljudi koji su to gledali, oni se osjećaju tako. To je najlepši komentar na ovu predstavu. Kažu, otprilike dva sata dobre zabave, smeha, tako sam dobro rekla. Da. Ja ću sigurno biti 17. decembra u Sava centru. Probajte. Da. Ljiljana, hoćete vi otići da odgledate ovaj mjuzikl? Valjalo bi.
Pa ja imate uopšte vi vremena za, pa, za pozorište? 24. je bila premijera. 22. Da. 22. Ja sam čitave prošle nedelje imala i 22. i 24. i 26. i 28. promocije, tako da ovaj, nisam stigla nigde da odem, nisam stigla da vidim ni premijere nekih filmova koje sam žela da vidim, ali recimo za 17. i 18. za sad nemam ništa zakazano i evo, za koje veče nađem kartu, ovaj, rezervisat ću to veče. Inače, gledala sam na Broadwayu, kad ste malo prepomenuli, pomenuli Broadway, gledala sam na Broadwayu Lion King. I to je zaista onako... To sam ja čuo neki spektakl. To je zaista onako potpuno fantastično. Ovaj, jedno potpuno fantastično iskustvo zaista je bilo, zaista predivno i verujem da će me ovo podsjetiti na to, bar po tako lepoti. Ja bih jako volio, imali smo dosta ljudi koji su i bili na Broadwayu i na West Endu gledali i ovaj, za sad su se jako pozitivno. Da ne pričam sad, nije lepo uopšte da komentarišem. Zašto koliko nije? Su se oni lepo, pa nije. Pa zašto nije ovaj, lepo? Dobre stvari koje su stvarno trebali... Komentari su jako lepi, baš bih volio da dođete da nas... Hoću zaista, do 17. i 18. Ali nemojte da poredite, ništa. Nego dođete da uživate. Tako je, tako je. A pa ne, da poredim neću, naravno. Da. A Ljiljana, promocija će i dalje trajati, je li tako, Romana, dokle god... Pa ja... Znači, imam... Kakvi su vam planovi? Pa imam već za decembar, imam, znači sutra idem u Novi Bečej, preko sutra sam u Kraljevu, 8. sam u Kuršumliji, 21. u Šapcu. To je ono što je u ovom trenutku zakazano. Znači, umeđu vremenu će sigurno se još neko javiti za, ne znam, nešto između tog 8. Ja mislim da nešto imam i za 15. ali nisam sigurna, sad ne bih mogla da tvrdim gde je. Znači, stalno se, evo, to za 21. je zakazano danas u podne. Znači, stalno se javljaju ljudi iz biblioteka, iz domova kulture ili, recimo, iz crkve. Naprimer, u Bečeju sam bila gošt... Brčkom sam bila gošća Svetoslavske omladine, na primer. Tako stalno se javljaju ljudi i ja zaista svima, zaista idem svuda gde me pozovu. Jedino što se postavlja kao pitanje, to je koji je to datum. Inače, zaista idem. Bila sam i u Kučevu i u Aleksandrovcu. I, znači, ne postoji mesto ni daleko, ni malo. Za mene, svuda gde su moji čitaoci, ja idem sa najvećom radošću. Divno. Divno. Tako će situacija vjerojatno biti i sa vašom predstavom, s obzirom da ste najavili Srbiju kao nekoliko gradova gde ćete gostovati, za sada je samo Beograd, a imamo li informacije nešto za tipa Novi Sad, Niš, Kragujevac. Planira se Novi Sad, Srpsko narodno pozorište, ako se ne varam, planira se gostovanje tamo, ali to sve definitivno onda od 2016. godine. Da, ono što je sigurno, odnosno izvesno, da će i verovatno pred Novu godinu da se otvore još neka, recimo, jedan ili dva termina za Beograd. Mm-hmm. I ono što možemo do nove godine da postignemo. Dobro, dok se to ne otvori, onda 17. i 18. decembar, Sava centar, eto, pozvani ste vi, dođite da vidite, ja bih rekao, jednu spektakularnu predstavu za naše uslove, koja je urađena na takav način da dođete i dva sata ste pod dobrim vibracijama i uglavnom se smete. A preporučujemo naravno i da pročitate roman Ljiljane Kabjanović-Đurović, Gora preobraženja. A vama hvala što ste bili uz nas i ovo veče. Hvala i vama. Hvala što ste nas pozvali. I još jednom za kraj, naša divna muzička podrška, Salsa Punto. Izvolite. Prijatno. De la negra Tomasa, que cuando sale de casa, qué triste me pongo. Y estoy tan enamorado de la negra Tomasa, que
cuando sale de casa, qué triste me pongo. Ay, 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 esa negra linda, ay, qué linda, que me echó bilongo, bilongo. Esa negra santa, ay, qué santa, que me echó bilongo.